Una Brkljač, učenica petog razreda Zmajeve škole i četvrtog razreda muzičke škole u Sremskoj Mitrovici, od malih nogu svira flautu, u koju se, prema njenim rečima, zaljubila na prvo slušanje. Uz podršku roditelja, nastavnika, uspela je da ostvari svoj san, da svira ovaj instrument i učestvuje na različitim takmičenjima. Došla sam kod nastavnice Jelene i onda smo krenule da radimo prvo na maloj flauti, pa onda ka većim do sada. Moje omiljeno takmičenje je u Valjevu, međunarodni susreti flautista. Zadovoljna sam i rezultatom kojim sam ostavila na tom takmičenju, ali i samoj atmosferi tog takmičenja. Još kao petogodišnjakinja, otkako je došla u muzičku školu, znalo se da će Una postati uspešna, jer je plenila muzikalnošću, tonom i spretnošću, kaže njena profesorica flaute Jelena Vlaović. Ona dodaje da uživa da vežba sa Unom, jer je posebno lepo raditi sa talentovanom decom. A ono što ih očekuje u budućnosti je još velikih i značajnih takmičenja. Pa Una se pojavila u muzičkoj školi sa mamom još kad je imala, čini mi se, 5,5 godina. Baš je došla onako mala i rekla, jao, ja želim da sviram flautu. I mi nismo znali šta ćemo flauti, ipak veliki instrument, a ona je bila mala. I onda smo krenuli sa onom blok flautom i ona je toliko brzo napredovala i toliko od časa do časa vežbica i pesmica učila da sam ja bila fascinirana. Sa talentovanom decom je posebno lepo raditi zato što šta god očekujete i tražite od njih i pokušate da dobijete i u muzičkom i u tehničkom smislu, vi sve to dobijete. Una je nosilac i Svetosavske povelje grada. Često je bila najbolja u svojoj kategoriji u mnogim takmičenjima, ali jedan od najznačajnijih uspeha je laureat na republičkom takmičenju pre 2 godine, te su bili jako ponosni na celokupan rad i trud, dodaju profesori.